Mozak je nešto za razmišljanje. A to nam treba, mozak nam treba da bi mi znali matematiku i to onaj i tako koliko je 2 plus 2 4 i tako i tako 2 minus 2 0 pa tako da bi razmišljali. A da nemamo mozga onda ne bi ništa razmišljali, onda bi samo razmišljali o igricama i nešto. U glavi, koji jako nekad nije tvrde i štiti ga kost lobanja, ako padne ona glav, da ne bi dobili možda ni udar. Mozak služi nam za, da možemo bolje vidjeti i da možemo gledati. I mozak služi za onaj da možemo gledati kuda hodamo. Svaki čovjek ima mozak samo da sluša svoj mozak. Mozak je jedan organ koji nam služi da budemo pametni. Nešto gdje se zapamti koliko je sati. Mozak je da budemo dobri u školi i da možemo biti pametni.